Otvarajući prvu javnu raspravu o nacrtu zakona o klimatskim promenama u Novom Sadu, ministar Goran Trivan je rekao da su klimatske promene proces koji beleži našu civilizaciju i nas same kao dobrim delom uzročnike toga, navodeći procene da će Srbija u narednom periodu biti posebno izložena negativnom uticaju klimatskih promena, pogotovo sušama i poplavama. Trivan je naglasio da je zakon o klimatskim promenama krovni zakon, strateški važan ne samo sa stanovišta životne sredine, nego čitavog društva. To je jedan od najvažnijih sistemskih zakona koji će Srbija usvojiti, jer podrazumeva skup mera i standarda Evropske unije koje se moraju primeniti i dostići kako bi smanjili sopstvene emisije gasova sa efektom staklene bašte i u tome će učestvovati građani, institucije i privreda. Ideja u čitavoj priči je da pre svega ograničimo emisiju gasova staklene bašte. Iako ja ne volim da govorim o tome, jer to je zapravo čitav sistem mera u kojima je to možda jedan od osnovnih ciljeva, ali ne i jedini, daleko od toga da je jedini cilj. Ali sve to što jeste vezano za emisiju gasova staklene bašte jeste pitanje naše životne sredine, pokušaja da se spreči dodatno zagrevanje planete i takođe je to jako važno za našu privredu koja će morati da se prilagodi toj vrsti ograničenja emisije gasova staklene bašte da bi mogla uopšte da bude konkurentna na međunarodnom tržištu. I to je takođe danas jako važno istaći, da ona preduzeća, one firme koje ne budu ograničile emisiju gasova staklene bašte, naročito ugljen dioksida, će imati pečat na svojim proizvodima, suštinski pečat, neformalni, da to nisu proizvodi koji su eco-friendly, dakle koji su ekološki prihvatljivi i da će samim tim na svetskom tržištu zapravo biti manje konkurentni, dakle bit će skuplji ili ih neće kupovati. Te stoga ako privreda naša hoće da bude konkurentna na domaćem, a naročito inostranom tržištu, mora će da se prilagodi ovome i nema izbora. Samo je pitanje koliko će to brzo da radi i koliko će to brzo ljudi da shvate. Meni se čini da privreda to počinje da shvata. Zakon o klimatskim promenama treba da uspostavlja sistem za monitoring, izveštavanje i verifikaciju podataka i informacija od značaja za oblast klimatskih promena. Donošenje zakona o klimatskim promenama predstavlja ispunjenje obaveza prema međunarodnoj zajednici, tačnije okvirnoj konvenciji Ujedinjenih nacija o promeni klime i sporazuma iz Pariza i usklađuje domaće zakonodavstvo sa pravnim tekovima Evropske unije. Prvu javnu raspravu o nacrtu zakona o klimatskim promenama pratila je prezentacija nacrta zakona, nakon čega je vođena diskusija u kojoj su učesnici davali sugestije, predloge i primedbe u cilju boljih rešenja određenih zakonskih odredbi. Rasprava o nacrtu zakona o klimatskim promenama trajeće do 20. aprila 2018. godine. U procesu usvajanja i sprovođenja zakona o klimatskim promenama biće doneto i više podzakonskih akata, akcionih planova i strategije i čitav niz mera, a očekuje se da će se pred poslanicima naći polovinom godine. Usvajanje se očekuje do kraja 2018. godine.